Oh my god, ljudi, dolazi mi Jovana, sad javila je tu još malo ispred zgrade, jedem da je sačekam i on će da me pita da bude kuma. Kjeru, Jovana će mi biti kuma. A ti? Kad će ti biti nekom kum? Jovana, drago mi što si došla kod nas u stan. Hvala. Imam jedan surprise za tebe, da li si ready? A moja zato još oči da se neš kada. A joj. A si zatvorila? Zatim oči. Može? Okej. Može da obješ oči. Zvala ima za tebe. Za mene je kao. Za... Ovo je kao nešto bridal. Aha. Sad, mislim, pogledam to puti u prvu pa vam ovo ostalo. To je malo povodim. Nije daš slično. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Mi smo došli u studio da bi nahranili hlada. Da je hlad zaspao. I Dario zaspao. I svi nas zovu da se vratimo na žurku. A Dario spao. Ja sam obolio na šić. Hoćeš da ja idem sama? Ajde malo snimi sa Žikom, da smi malo naspalo pa ćemo ići. Pa što da snimam sa Žikom? A nikad ne snimaš sa njim, promijenila si. Oh. Ja kažem nešto. Ajde, reći mi. Ja često ovo volim. U životu imaš dvije vrste ljudi. Mhm. Ajde, idemo da se upoznam sa Žikom. Ako niste znali, je Žika Jazovičar. Jer... Žika inače možda ga nisi dugo bio kod nas u logovima, ali Žika je postao čangster. Ugojao se puno. Nema Žike. Živojne! Žiko! Nema Žike, Dario. Evo Živojna, evo ga! Tu je on! Ovo je Žika, ljudi, ovo je mali Žika. To je Žika, to je Živojn, to je Živojn. Snimala sam Žiku. Dario! Dario, yo man. Snima sam Žiku. Sad će doći Vesić. Gde će doći? U gost. Ne odlaž. Ajmo 100 euro, sklajmo. Neće doći, ajmo. Ajmo sklajmo 100 euro. Neće, ajmo. Ali ovaj kjer propo. Žena može kocu. Ma! Kako si produžila, da je kao se ništa nije desilo. E, supašam bar malo. Jesam. Ljudi, žurka ludačke napreduje. Nas poslali pola jer prava neka pićanca. Kako se čini goca žurka? Jako dobro, znači Žika ima jedno 20 kilo, brat. Aj, vadi mi ga rec koliko ima kilo. A ne, a možda 13 kilo. Žiko, ti vadiš kad te ljudi dižu. Aj, digni ga još jedno. Oba. Žiko, ja ovako vidim ceo svet, šta kažeš na to? Ti će mali Žika. Šta kažeš na to? Više nije toliko happy. Žiko. Jugo dvoj. Žiko, frofu, brat. Pa ti će dobar dečak. Dario, si imala žurci rekao da ide da radi. Pa evo, snijemo klip rano. Ovo je to što radim. 3 mjeseca nije imao svoja kola, zašto bi on popravci. I toliko mu je falila vožnja da sad i kad ne vozi svoja kola, vozi ih u stvari. Ej, prvi put probavam, čekaj se skoncentrišem, pa me onda me prozije, od zašto će se uključen. Mrš majmune i nekakva muzika šugala. 2 dana namještenice, on najveći debil. 3 Need for Speed-a sam instalirao. Stavljam driver, 1 zabada, stavljam opet 2 Need for Speed. Jedna mora na kompok, pricer, page up, a na ovom laptopu nemaš page up. Andrak dupe moje. Klikit ćem page up neće, klikit ćem shift page up neće, brate. Šta se smeš, bre? Ja sam da napravim jednu foru, znaš zašto namještam? Sam zbog jedne fore. 2 dana gubim na jednu foru koja nije toliko smiješna. Znači, čuješ koja je moja fora? Aj. Znači, mi učiniš uslu? Aj. Ajde, gore po Xbox kontrole. Reci me boljiš. Šta stane neki spokljen kabel na svih vrata? Koji si ti konj, šta ja ti kada se vodim stala? Ne znam, svetli, ali ne radi, nije LB. Oh my god, vrate. Koliko me loži?
Možda doneseš tastaturu. Gunem drugu tastaturu. Pa se pitao koliko me voliš. Pa da ćeš da uradim. O, Fadi, uspjeli smo. To je likvec. Ne ide u likvec. O, oči. Ide u likvec i ne mogu da skrećem. Uspio sam nešto da navestim, do duše ne mogu da kočim, ali mogu da dajem gas. Inače, vama ne preporučujem da vozite i da vlogujete, ali ovo je samo igrica. Mnogo je teže s jednom rukom, a što je, volan stvarno vuče. I kad udarim u ivicu, on mi se okrene, mi se volan. Opa. Opa. Au, Need for Speed Most Wanted. Ona stara, stara igrica. A sam jedno peš se jedno pet put kad sam bio klijenac. Mislim ću preći još jedno. God se je zaspao tako da ja mogu da game dok ljudi. Hej! Što ne spaš? Smijete možda... Best fiance ever. Sleeping on the floor. Ota, ovo to je zašto sam vlogovo i vozio kolo u isto vrijeme. Juri me milicija. Uspio sam ljudi sada namestim kočnice, gasove. Pogledajte, vozim Fiat'a Punto. Osjećam se kao na polaganju jer sam isto vozio tada Punta. Samo što mi sad juri milicija i malo se lupam. Ali inače, navukla se i uopci dalje spava. Ajde, već je jedan, ne. Sina će me prozivala, pogledajte sad jutro se ona vozi. Sada je ono glavna riba za volano. Nisam načarao da vozim. Pa dobro ti ide, solidno si. Ljudi, ako volite trkače igrice, Need for Speed Most Wanted, stare igrice ko Biblija, ali najjače i dalje. Pritisni gaz do kraja. O, to bre, čarape, tako je bre. Mislim da je Goca prva osoba koja vozi ovu igricu po pravilima, pogledajte ovo. Znači ni liniju ne... O, gađaš liniju Goca, puna linija. Znači ti zaustaje policija, dobiješ kaznu. Tako je fino. Dobar dan, jel može se snimam? Snima. Akcija? Akcija. Jel može, krećemo snimanje? Aj, nemoj se emisija počela. Dobar dan, poštovani gledaci, dobrodošli u najnoviju emisiju sad. Koji nemam. Dobrodošli u emisiju, Goca i Dario snimaju, buba! Danas je nedelja, družili smo se sa familijom, još uvijek se slavi što je Saki kupio kola. Trenutno je 5 časova posle podne i Goca i ja krećemo avanturu da snimimo vlog. Hlad spao. Hlad spava. I idemo u malu avanturu. Pa će biti jako zanimljiva, molim vas ostanite do kraja klipa. Ljudi, inače, Dario mi je rekao da pazim na kutiju drona, da je hlad ne zgrize. I nije hlad izgrize, ali ja ću da ga zeznam da jeste. Alo, ja sam vozač, ne ti. Jao, ja mali problem. Koji? Malo izgrize torbu drona. Znači, brate, izgrižem ja njega. Inače, sad imamo kreativnu blokadu i mrzim kad snijem klipove o tome kako ne znam šta snijem, jer su to radit ćemo 20 puta od kako traje naša karijera. Ali ja bi danas najradije igrao igrice i vozio drona. To će biti naš vlog. Sad ćemo valja smisliti. Mislim, ako gledate ovaj klip, smislili smo. Ako ne gledate, s kim ja pričam, onda ako vi ne gledate ovo. Meni si jeli slada od natočenja. Sam stela da imam sladovi. Ne šezla iz nemoglosti, pa rukovali smo se. Ovo šeće smo lagala. Nismo se rukovali, gdje smo se rukovali? U klipu. Ja ću ga montirati. Ja ću montirati klip. Rukovali smo se, nismo. Ko je to vidio? Ljudi, ja sam teo da raspolažem Darija i njemu se ne sviđa sladovat i on stavio u pepeljaru. Zašto brate piše keks i nema keks u sladovat? Clickbaitovali smo. I on stavio u pepeljaru. Na YouTube-u kad te clickbaitu bar možeš izaći iz klipa, ovo sam već platio. Pitao me da li ti voliš on ili, ja rekao ne volim i on stavio u pepeljaru. Što piše keks? Ja baš volim keks sladovat.
I ono, brate, nije keks. Pa dobro što mogu pojasni, nije šugao, brate. Neću da se sinem da, da ja nešto ne volim. Danas nije moj dan. Ja, ljudi, update s mojim džipovima. Nismo ni blizu, ali sve jedno update. Došao sam do toga da našao sam džip koji mi se sviđa, koji je taman jeftiniji od ove naše popravke što je bila juče. I problem je što je registracija isto toliko on godišnje. Znači, platiš džipa 2000, a svake godine možeš platiš 1700 evra da bi ga mogao registrovati. To je skoro cijel džip. To je bukvalno godišnje, svake godine kupiš novog džipa. Ah, vrat, plaće mi se. Imaš jer ti nije ti ispadne da plaćaš kaznu što nije registrovan auto, nego da ga registruješ. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Policija krenete, sam daš gas u brdo, vrati, šta ćete policija juriti u brdo? I na helikopteru nam je skinu.